Zamaskira se, izađe i opa, cupa, to je to. Što mislite, što me blokirala? Zna ona šta ja imam s njom. Zna ona šta smo mi par puta radili. Čini, čini, čini. Šta ja imam s njom. Zna ona... Je li ovo prava slika? Ne znam, meni ne djeluje ovo kao da sam ja. Kao liči malo na mene ili je nešto isfejkovo. Ali ne djeluje mi donji face kao da je od mene. Malo mi obrve liči, nemam pojma. Znači ti hoće kažeš da se nisi videla s njim uživo i nisi ga ljubila ovako. Nisam debilo, jesi normalan. Zna šta smo mi par puta radili. Šta smo jedno drugom obećali. I zna ona da ako me iznervira. Srce sam uslomila. Bilo to i za mene je loše. Da ću ja sve... Aha, ovo je real. Brate, ja se više mislim da je real. Nisi trebalo mi kažeš da gledam ovo ekspozovat ću ti. Ura.